Šta si ti utrpao? Si neki fanđo? Fanđo umro pre 100 godina. Prijatore. Jesi krao nešto? Nije, radio sam. Ja ne ima neku kombinaciju, javim se. Vidi ga, neto. Michael Jackson. Gde si ti pošao s tom jokom? Kakav bre Michael Jackson, ovo je Donatella, Versace, šaman i jedan. Šta je ovo? Neki problem. Ovdje lupnat, u rekord. Jebote, ko će jebote? Pazi u motor! Pa gde gledaš? Bez gluposti, pravo prigovor. Razbira se. Trebaš mi nešto, imam jedan problem, tvoj fah. Parker je auto, ostavi ga i pali. Ti mene zajebavaš? Ne interesuje me nikako večke pstvo. Gde su kola? Da ti nije palo na pamet, možda da klepiš čika goluba, a? Ti znaš ko je goluba? Pandurska šema, državna kombinacija. Dobit ću 30 metaka ispred ulaza, ako sad budem pravio se ništa nije desio. Ne ide to da puštam kriminalce na slobodu je. Da si ga našao ispakovao u ta kola i u gepeku ga dovezao ovamo, je ti jasno? Neko nas je prevo, znaš? Ko? Ne znam, a znamo dakle da počne. Ovo je moj grad. Malo je moj.